Hej, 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 ljudi, dobrodošli. Evo još jedne simulacije ispita, sa nama je Benđo. Da. Evo, na 30. satu je bio prijavljen i ispit će mu biti za 2 tjedna. Danas vozimo 35. Tako da, evo, idemo provjeriti njegovo znanje. Idemo, Benđo, na poligon. Idemo. Kaj je to Manchester United? Opet. Idemo do poligona. Benđo, sve znaš, jel' tako? Sve znam. Dobro, imaš prvu radnju. Ja neću izlaziti auta, kiša je, nisam lud. Tako da, ko da me nema? Ajde, piđi. Kad si u lagu to si grije, to i meni se daje. Ali spektakl si grije, ali ti imaš isto ovoga S22, ili koje ti se? Ultra. Nazve za Ultra. Odbjerno. Znači, meni se stani moj, neki dan imao live. Da, ovo ti se isto grije. Neki dan imao live, 38 minuta sam se zgasio. A jel ti bio na punjaču? Ne. Znači, stari moj, ja sam mislio da će mi eksplodirati baterija koliko bi vrlo. Moguće. Idem YouTube, ću ti imam. Izgrije se, 100%. Znači, da. A kak ti držiš live od 2 sata? Drži. Ovo je ultra. Ja sam napravio, a ne moje S2 za ultra. Isti imam. Izgrije ti se. Ubije kako se ubije. Ja ga sad uzeo prije možda mjesec dana. A meni se zna zgrijat, ali tek nakon 2 čuke, ono, 2,5 je ovo. Ne znam, juče mi novi update stigao, pa ću vidjet sad. Kažem ti. Da. Neki dan mislim sad da će mi eksplodirati, ali... Ajde, biće. Dobro, znamo da ti to možeš, ovo je bilo malo... To ćemo ocvikati. Kočice ili kuba? Kočice. Tako je. Evo dosta ti. Aj, tam je negdje žuta crta, viš da nema čunja, nema ničeg. Aj, možeš. Kočica, kuba. Može. Dobro, pići tu ravno i odmah prvu ulicu desno. Može? Svjetlo sivo, tu se desno sliče. Tako. Baci se Lerić. Osim gore. To. Pravo bi trebao desni žmigaći, ali tako da si sliči. To. Dobro, stisni onaj da nam se ne gasi. Koga? A. Dobro, Benđo, sve znaš. Sad ćemo ti napraviti jednu ruticu. Da vidimo di ćemo, kaj ćemo, jel da? Tak. Ak šutim. Vozim ravno. Ravno. Ako ovo čuješ, pad. Roknuo si. Znači, pedale ne smijem dirati. Znači, ideš ravno ili po nekim prometnim propisima, znakovima, oznakama na kolniku, čemu već, ili tako? Pratiš pravac ravno, uvijek ako šutim. Imaš greške, hoćeš ih tokom ispita ili nakon ispita? Tokom ispita. Tako je. Znači, kad ih imaš tokom ispita, onda te na neke stvari mogu upozoriti, pa ih više ne ponavljaš. Ili tako? 15 greškica sitnih imaš. Znači, možeš napraviti, ne treba biti specijališen, nego možeš raditi greške, samo ih nemoj ponavljati. Dobro? Dobro. Osim onih teških grešaka, diskreditirajućih, koje bi to bile? Pa, puna srta. To. Oduzimanje prednosti. To. Pješak. Stop. Jel' tak? Da. Na to pazi. Dobro.
Gle, manje više, to je to. Evo, ljuči se, pići, kuži. Ajde, ja šutim, ti voziš. Ajde, to. Pazi si na provjere, jel tako? I pazi na pruge, jel tako? Hoćemo lijevo.
Ne vidi se crta, ajde ba. I sad spavljiš. Moja crta. Da. Dakle se žuriš. Mogu se proći pa onda. Jel tako? Znam da sam ovdje skužio. Ne, ne, znamo da si ti žuriš. Ajde, ovako. Ne vidi se crte, ništa se ne vidi, ali moraš paziti. Tu treba kaj? Glavu u lijevo, jel tako? Propucimo. Ajde, zresetiraj se. Jel može? Zresetiraj se, bendio. Tam si išao po busnoj, onda se tu prepuno i tu ne okreneš glavu. I gledaj. To kad sve tri u jedan napraviš ovak, sami knjižica da je velik. Dobro, to je to. Pazi, može? Imamo deset. Laženje, moraš napraviti i... Glavu, okej, glavu. Tako, dobro, bio si unutar svoje trake, ali nemoj se žuriti. Oprizno. Oprizno. I, dobro, objasnit ću te, ali vidiš kad ti te pune crte kužiš, ni ništa se ne vidi. Onda prizni budi, kužiš. Ona busna stanica, ajde, to ti možda oprošteno. Ali ovo, znaš da prije pješačkog ide puna crta, kužiš. Jel' tako? Da. Vidiš kak' je tu. Puna pa piješ. Ne vidi se. Ja ju isto ne vidim. Thank you.
kladi da nije bilo ovog auta lijevo, ti bi to raskrižio na kraju. Ne. A? Ne, sigurno? Ne, znam da si mi zadnji to sam. A, da, da. Prošli sad sam. Ajde, pazi, moj si joj. Ajde, laganica. Ajmo lijevo na sjema. Tu, ajde. To. Stigni. Thank you.
ali tako? Pa možeš ovdje, nije žuta, ali tako? Ono je bila žuta, ona busta. Ćemo na drugi izlaz, može? Thank you.
benđu, a? Kako se vidiš, bač? Dviđiš na kameri, zaključio sam par put. Evo nas. Dobro, ajde, slušam tebe, di si fulo? Prvo, autobusna stanica. Dobro. Drugo, crta. Uja crta. I treći odmah, ona glava na trupu. Glava. Znači, na onom malom komadu si napravilo ono sve kaj je trebalo. Kočak neću. Da, ima si, kad smo čekali tramvaj onaj na stopu, kužiš. Vidiš da ti si skreću u desno, a desno možeš na prugu. Tako da tu si isto čekao, a ne znam kaj si čekao, htio si ići u onu odmah ravno, jel? A to bi napravio prek pune. Kužiš? Skupit se. Da je bio ispit, kužiš, vidiš, sad je prestalo pastati kiša, sad bi vjerojatno vidio te crte, ali daj spazi, znamo dobro kaj je s tobom, ti se žuriš previše. Žurba je, nemoj se žuriti. Viš da ti svaka žurba košta, kužiš. Kaj si sa Davorom, si imao onoj prugu ili tako nekako? Jo! Nemoj biti brzo plet, kužiš. Nije to lopta jebati. Dobro. Evo ljudi, ovo je bio Benđo. 35. sat. Ne bi bilo dobro, nažalost. Evo, ja sam vidio da su tu puno crte. Crte se baš i ne vide. Ali evo, taki kak je. Znači ovo da je bio ispit, vjerojatno ne bi bilo dobro, jel si onako, kužiš, možda bi ti rekao daj se malo koncentriraj, kužiš, ali fakat si išao po toj busnoj i onda onak, dobro, za obilaženje je ono bilo nekako, jel tak? Tak. Da, ali mogu si prije. Bolje da sam sad pogriješio nek na ispit. To isto. Obično je tak, kužiš, tu svi na YouTube-iću neke sprčkaju, onda na ispitu bude dobro. Dobro, ljudi, ocijenite u komentarima Benđu, jel' tako? Da, i ode. Da, ocijenite u komentarima kakom se čini, meni on super vozi, skill je tu, malo si mi čak i prebrzi, ali za promit jesi, sam trebaš ispit proći. Preplatite se na kanalčić, evo ga, ko nije, bacite lajkić i možete podijeliti video tako da ga i drugi vide, odnosno da i drugi uče iz njega. Puno vas volimo, rekli smo u komentaru kada pišete, to je od ljudi to, bye bye. Bye.